Sigurno ćeš knedle praviti, a? Neću, nego... Nego što? Zapoješ. A voliš šljive papat, a? Ne? Voliš papat šljive? Da, da. Kako si tako siguran na tom stolu? Imam, je. A? Evo tu smo malo, danas se šljive brale i tako. A nešto će biti. A reci, imaš ti dole kod kuće šljiva? Ima, brat, tamo se ovdje za jesu urodi. Kad si bio kod kuće zadnji put dole? To mi je nas draga, ovo? Da. Bio si ja gore kad je bila ona poplava. Ja nisi išao drago, da si si dočara, pa onda si išao kod kuće. Da. Je, je. Čekaj da poplavi, pa ćemo imati šta snimati. Ićemo šumom. Da. Ništa od kiše ne pade, a? Je, je. I kako si ti meni onaj dan rekao, domaćine, odi čuj ovo. Znaš kako je rekao? Bolje je imat dobrog susjeda. Tako, aj ponovi ono, ja znam. Dobro bi imat susjeda nego brata u kibiru, zato 50 godina dođe i traži deja. Da, dobro si rekao. Da. I rodim sve i ugrem sve susjede. A brate, sestre, ja sam dobar sa svojima. Ali, od celu Kanadu, nakon 30-40 godina dođe i treba mu dio. Znači, domaćin je pravi domaćin, ovo? Dobar. Dva liga, isteže. Eto.